I evo ga 29. zadatak. Majko, moj pokojno zadatak, ovo je, to je strašno. Kaže, na silu zatezanja niti u sistemu prikazano na slici, naći silu zatezanja niti u sistemu prikazano na slici, na slici ako F jednako 1,73 N, M1 je 1 kg, N2 je 2 kg, sistem se kreće po glatkoj podlozi. E sad, pošto se sistem kreće po glatkoj podlozi, to znači da ono ima, ide horizontalno. Tako da ova vertikalna sila nam ne igra ulogu, a možemo razložiti ovo na F paralelno i F vertikalno. Pošto se sistem samo kreće horizontalno, nama je dovoljno da izračunamo samo F paralelno. Pošto gravitacijona sila je je previše jaka da neće dizati ono telo na gore. Tako da ovo ne uzimamo za nama, treba ovo. A u pretprošlom zadatku sam ja našao formulu za ovo i vidjeli smo da je F paralelno jednako bilo čemu. Ovo je sili F, korenje 3 sa 2. Naravno, zato što je bio ugao 30 stepeni. To sam detaljno bio objasnio, ne mogu samo opet. E sad, pošto deluje sila vamo, na ovome ne deluje nikakva sila, dobro deluje gravitacijona sila, deluje normalna sila na nju, onda ubrzanje ide ovako a. I ti što pišemo i njutnove jednačine, m1a, čemu je jednako? I da, imamo sile za tezanje t i t. Pa, horizontalno imamo f paralelno, minus t. A za m2a imamo da je jednako t. Saberemo ove jednačine, dobijemo da je m1a plus m2a jednako f paralelno minus t plus t. Tako da ovo smo već hiljadu puta uradili. Ovdje izvučem a ispred zagrada, dobijem m1 plus m2. Ovo tu se skrati, dobijem f paralelno, a mi je jednak f paralelno podeljeno sa m1 plus m2. Onda, f paralelno je jednako 1,73 puta korenje iz 3 sa 2. I to kad izračunam digitronom, to je 1,5 njutna. I onda imam da ubrzanje jednako 1,5 podeljeno sa m1 mi je 1 kg, m2 su mi 2, 3, i onda to je jednako 0,5 metara po sekundi na kvadrat. Znači, ubrzanje ovog sistema je udesno 0,5 metara po sekundi na kvadrat. Iz ove formule mogu izračunati silu zatezanja, to je jednako m2 puta a, je li tako? I onda to je jednako 2 puta 0,5, to je jednako 1 N. To je tačno. Hvala što ste gledali, vidimo se u sljedećem zadatku. Pozdrav!